I pozdrav ljudi, dobrošli u još jednu epizodu. Dobro, ovo je novi serijal Happy Wheels. Danas sam ja tu i novi član Kosta koji stoji iza mene i... What are you doing, motherfucker? On se besavi kao i uvek, hoće bude tako u svakom klipu, mi ćemo on tako prirodno, a Da, tu je i... Znači igramo svi po 5, 6, 7 minuta, uglavnom negdje tako, imamo svaki ima jak kompjuter pa možemo da izbacamo dosta do video. Znači prvo igra Strahinja, onda igra Kosta, pa onda igram zadnji ja. Prvi video nam je propao, kao juče što su nam propala kad smo snimali onaj... kako sam zabijete. Da, vidite, Kosta je u ovom videu, umjesto da pokaže lajkujte, šerujte, subscribeujte, ovdje je to pokazuje neki Kostin način koji sad nećemo vam pokazati. Nemoj da pokazuješ. Da, nemojte da se začudite, mislim da smo rekli da ćemo da imamo intro klipovima, ako ovog klipa nemamo, ali ja to se potrudim da ga stavim. Da. Ti ćeš da se potrudiš sa mojim kompjuterom. Imat ćemo dobar intro, ali možda nećemo... Hvala ti, Andreja! Čisto onako nešto radi reda. Da. Hvala ti! Radi reda, radi suza. Ajde, sad niko. Ajde. Hvala ti, Andreja, na toj divnoj navi koja je dovela do ovoga ovdje. Evo, čak, ajde. Sad ćeš ja. Hoću ja da se čujem, da se provaljam. Držite se deco. What? Fuck, it's Nix! Deco, which the Grenaccio? Evo sad pitaj čerka majku. Mama, kako sam ja stala? To nije bitno, pitaj sin majku. Kako sam ja stala? Mama, šta je to abortus? Sine ti, stari krata. Pa eto vidiš. Ako ga niste čuli, Andra, kaži opet. Sad pita sin majku, pošto nema brata, ima sad kaže, mama, šta je to abortus? Pa sine, pa pita svog starijeg brata. Kaže, ali mama pa ja nemam nikakvog brata, kamo li starijeg, o tome ti pričam. Znači, hvala ti, Andra, ovo je, s Andrejom je bolje popričati 2 minuta nego s nekim ceo dan. Sad dajte više. Samo mi je bolje. Popričati 2 minuta. Ja i kad sam najneozbiljniji, ja uvek u sebi imam dozu neodgovornosti. Dobro, ajde igra. Šta? Pa šta? Rasist. What? Rasist Mario. Snijemo naši reakcije. To može isto. Snijemo reakcije. What the fuck? Ladno me prati ova, glej ovo. Gdje ode? Sine, si dalje tu? Dobro, nešto se dare tu. A ne znam mi je ovo jasno kako ova igrica mnogo šupa. Tu pičina. A vidi koliko je ovo dupe. Jako igramo dan. Stvarno, vidi se sad. Kad je zadnji... Evo ga. Kad je zadnji put bio update? Šta je ovo? Ovo Kirby. Ne, je to neki fucking hotel. Ne možemo da sam malo igramo... parkura. Ne, nismo rekli to u ovom, zabravili smo pošto ja to rekao u prošlom klipu, ali... Ti je parkur, čekaj, nije parkur. Znači... Ovo, ne možemo da imamo level browser zato što Strahinja skidao neki Happy Wheels, pa sad međutim to nešto nije ispalo kako treba, a sljedeći video ćemo sigurno da snimamo online da bismo imali level browser. Toliko, evo sad Strahinja nekod igra, pa onda igra Kosta, pa onda sa mnom malo pričamo. I nema veze. Da. Mamu 765 nisam Kosta. Nisam. Ti si Kosta s mozak ko bambus. Ko bambusov govak. Bambuger. Čak idemo ispod. Hoćemo slušamo pesme. Ne, pa ti znaš da se čuje ovdje, ti znaš da sve u Happy Wheels se čuje i ovdje. Da. Pero, džukcu tišina. What the fuck, pas mi je progovorio. Treba da snijemo u jednom room tour. I sve što koristimo od opet. Room tour, čirko. Znači ja to donesem, mislim mi sad snijemo u Strahinjinu sobu. Nekad ćemo u Kostinu, a kod mene nećemo nikad. What the fuck, što bi ovo volila da se s ovim da se volila da se zađem. Jebabababab. Ujebote, šta sam sada vidio. Čekaj. Ljudi, sad su vidjeli neku super sliku na Facebooku. Ljudi, koju ste sliku na Facebooku vidjeli? Nešto mnogo lepo. Pokažemo poslije. A nije kraj. Šta su ovo rasteru? Ja, gledaj, Kosta. Kosta, gledaj. Bicikla staje. Tako je.
A brani se nogama. Yes. Nogama. A primo u buljašnicu. Happy Kill. Što mu napisali? Primo među u buljašnicu. Mogli ste to razli na Level Brothers da igramo ono Katana Na Buff. internetu. Pa ne možemo u sljedećem kad smo zajeli. Kad smo zajeli. Ne treba je radiš. Nije, to zajeli je go. fake, pa ne bi imalo za grad ovamo dalje. Fuck. Pa stakli krv. Šta je to bilo? Ovo samo fake-uju na kuju. Niko ne zna ništa sam. Ode. A sada, retardirani majmun. Koliko je Replay. prošlo? Pa nema replay. Replay. to je ono. Slow motion. A imaš slow motion? Nemam. Ne, ali nabavit Fuck ćemo. je. Nabavit ćemo. Yes. Andrej će to nabaviti. On se dobrovoljno javio da će za sve ovdje stvari koje će pali ovdje da plati. Da, ja ću nabavit slow motion, pa koliko košta ono da dođe. Do 20 dinara. Po klipu. Evo ne treba, slow motion u svaki klip. On shvata da ću ja da ovo izbacim do svoje 30. godine. Ne, nije bitno, ajde, ti stekli 3 minuta. 5 minuta. Nisu. Osta što kažeš. Nisu još. Gledaj, imamo Pogledaj, dole. daš koliko prvo 6 ide. minuta prošlo. 6. Jeste. Gotovo. A dobro, imamo 1 minut. Ajde, završimo. Fuck! Da, možda ćemo da stavimo intro, možda nećemo. Ja ću da uploadujem na kako da stavim. Sine? Vidjet ćemo da li će on to da stavi, da li će da on to zna da stavi. Šta? What? Treba da stavimo intro, Kosta, što staviš? Treba nam intro. I ti me zezaš da ovo? I mene je već malo strah. OMG, 12 FPS, 3 se. Ujebem ti kako loše. Oni ugod namerno vuku ratu što si spao, Au, kako je ovo loše. Zašto ovako koči, kako je loše? Pa bre. Pa juče nam, kada nam kolalo juče ovo što smo imali. Pa da, nije baš ovako. Vi sad kako se brzo vraća. I kako glupo. Kao najteži igri. Easy, Napišite u komentarima od onog klipa, znači ne ovdje nego onog klipa. Victory! Koji ste level stigli, ja sam stigli 15. Pau. Dobro. Ja sam Sad je Kostin red. Kosta, evo ti. Sjedi na stulu. Nemoj da kašliš u mikrofon i da pljuvaš. Ne mora se slučajno pišu u moj Čekaj, stani. Mislim da nam ovo ovdje upali kad. Dobro. Dobro, više nije. Ne znam da li upali. Nije ni bitno. Kad pogledamo, uglavnom nije ni bitno, to je mali ne. A me čujete? Test, 3, 2, 1. Kad ste možda da napravimo video kako, pošto sam vidio da se u komentarima dosta ljudi žalilo da ne znam kako da koriste emulator. Komentari? Svi pišu, koji komentari? On samo hoće još jedan snimak da izbaci. Ne, niko da kako se u emulatoru skidaju igrice, pošto su se dosta žalili. Ja nisam znao pa sam provadio kad sam bio kod kaša. Čekaj, ovu mapu sam bio igrao pa da pokažem mapu. Ja igram džabu. Pa ja sam kupio na DS. Ako hoćete da vidite kako to igram neke igre. Šta je bilo? Ahmede! Pa govorim. Što mrzim ovaj početak ovu mapu. Perada. Šta sam za bug opet? Nećemo ovu mapu jer to... Deco, zvajte policiju. Jel stoji? Ja znam šta je šuklo. Moje dostojanstvo. Nemojte više me vučite. Uspio sam da izađem. Ako koga Peru hvati, to... Tu pomoći nema. Kosta, priča nešto za ćuti. Zašto mi je pukla noga? Pukli ti noga. Da. Nemoj da pričaš. Meni je nešto landarao da izađe par. Ne, dok jebim. Govno. Govno. Mogu panci. A govno. No, dok jebim. Ujebim se, Kosta. Pao se s mosta. Kosta. Dok to znate? Šta je bilo? Jao, koliko spar ovaj miš. Što sport bi, ti ne znaš da ga Ma koristiš? imaš spor senzitivni, tu može se poveći. A pa za Happy Wheels nam ni ne treba. Da. Ti je treba više uopšte. Ne treba za sve. A pa kako ćemo da palimo? Dobro, na laptopu ne treba uopšte.
I evo, nemojte E, pretešiti bit će jedan veliki giveaway. Recimo mi da damo naše polomljene stare telefone koje smo koristili. 500 evra. Da, giveaway. Mislim da ću puknem, sad ću puknem. Napravit ćemo neki giveaway ako vam se ovaj navodni account otvori. I obsahne nakon se okupa. Što? Ja da se ukupam kretin jedan. Opaj, Saša. Jao! Gdje je ovo sad? Ovaj treba da se kupa, a ovaj treba da se šiša. Nikad se neću ušišam. 3, dajemo na svi. Yes. I dole, Uspio sam. Da li je ovo laka mapa? Ja trebam se ukupam, pa to ti, kako ste opet otvorio usta i bile su mobilizovane se. Evo će radimo neki peti challenge, ali na kraju nema kako da zabavimo. Jer svi koji znamo... Vikiša tutoriala. Ne, Vikiša već radio. Evo, šta je radio? Peru AD, pa imam radi peti challenge. Pera, AD, čak mislim da će Pera duže. Čekaj, hoću vidim kako će pukne. Ja baš valim da gledam. Ne, stvari Pera će da nam bude direktno u gostoj emisiji, da i on sa nama. Ja sam i sad. Dobro, nije biti. To nije to, to je naš pas. Yes. Da staje dosta dura. I šta će bude? A šta vam je? Šta je ovo? Kako? To je naš pas. Kalaus. Kako to je naš lepak? Tega manj moja Aleksić. Zgati će snimam pas onda magazin. Može. Oj. Ouuu. Ajde, možete. Ode dete. Ode dete. Ouuu, da li ću uspjem? Staj šine, došla milicija da te vodi. Kosta pa. Excellent. Ajde svi 5! Da su bili svuda. Level 7, da ne baš. Da, udobi, da. Motor se pravi. Da sam taj film dano za dete. Ovo nećeš, pametno gleda. Armori. Se Bum! puca! A znam igru su to. Ja sam gledao taj film. Trebali smo da podiramo level browsera od kratnije od izgleda. Kuma se? Ali u sljedećem klipu idemo sigurno na level. Bum! Ode. I podržite ovaj serial ako vam se sviđa. Šta ovaj ide bez noge i drži klasi dalje. Da. Kjuraš. Ujebote. Ukislave. Dobre, Kosta, došli je stigli. Evo Kosta ga pozdravi. Da. Fuck! Bum! The fuck? Kako su njih Oni kaubiški filme kad se pucaju nije mu ništa tek kad pogleda. Da. Jo, baš. Bum! Ode. Gdje ti ja ne sa režiju. Da se radi. Režija. Snimaj! Andreja, sad je reći. Kako je prošlo? Šta? Napravi intro. Može, skinu. Ajde. Možeš. A misliš da neće trebati? Imam baš time tolerant tu mapu. Šta ne gurate bre debeli? Evo, ova mapa još i... Evo, ovo Temple Run. Ko prdno? Ne pojem. Što skakaju što se nije ukupao 10 godine. Ti opet u svoj ostao. Ne. Daj sad ja. Ja sad. Ako hoćeš da prdem, tu prdem, ako nećeš. Nemoj da prdem. Sad će vidite kako se igra Happy Wheels. A mi se lepo vidi glava. Vidi se opet gleda. Odlično je onda. Onda je sve okej. I opa, evo ga ljudi, krenuli smo, juri nas ovaj debeli od iza. Pak. Gledaj ovo, Kosta! A što je skupe pare? O, Stasić, sada mi radi. Pa kad mi okrenu...
Moralno je javno. To baš... I preskuši pari. I failed. I make a fail. Ja, pička si. Šta si sad rekao, Petre? You deconcentrate me. Idemo! Gledaj sad! Evo ga malo analno. Sad se pusti, Kosta, idemo! Opa! Oh! Yeah! Oh! Fuck yeah! Wow! Woohoo! Ja, prevrnuli smo se. A, i umro sam. Teško je ovo se pogubi sve parice dok se sad... Ne! Damn it! I hate myself. Woo! Whoa! Pijem neki drugi, ne mogu, nisam ja za to. Idi karfi. Kad je? Ti. Ideš ovdje dalje? A, znam. Ne treba si mi otac. Ne mora. Ne mora. Ja kad Sve za lol. sve za lov. Dečo, ne igrajte lov. To je to za narkozu. Ne, znam šta ćemo novo. Santa. Možda vrati, znaš? A? Ma znam, ideš na space. Da. Znaš kako Ja! Smanji malo, mogu se jako čuti. Ujere. Ti će ga sad skoro smanji. Yeah. Piše lol. Oh. Pojači, bre, se smanju skroz, ne mogu da igram kad ne čujem. Pojači. Ne toliko. My elves. Kako lepo idu. Ovaj nema nogu. Gledaj, ovaj ga šibe još. Ne znam da li ste vi čuli ovo krčenje. Stvarno, ne znam. Ali to nije ni bitno, jer idemo negde drugde. Pokemon Train. To je mnogo dobra stvar. Ma znam, igro sam. Prehistoric Pilgrim, to u prošlom videu sam snimao. Nemam nije. Ba vi ste igrali duže od mene. I nije uspelo, tako da... Sve. Tako da sada uspijem još jedan put, samo da pređemo ovo i tu ćemo da stanemo. Toliko od nas. Uspio sam. Znači ova mapa mi se najviše sviđa. To i... Najviše volim ovo tip mape, rope swing, sword throw i... Tako ti zajebano stavljamo. Ono, kill your boss, kill your woman. Dok kucite u woman ima neki znak, neko aks, neke pare, ima ono, kao dolari znak. I tu radi baš ovaj uličar, nešto sa želim. Ja sam to sliku imam na telefonu sliku. Imam picture. Je to bilo od toga? To je bilo moje stopalo. Ja, ti si me našao. Stuck in era, for. A znao sam se sve. Aj. Idemo po balvan. E sad, pošto neko nije znao ovamo ispred je dinosaurus, pa... I sad baš imam nije delo kao da. Ovo do ovo. Žiš, idemo iz početka. Kako bi kraj? Ne laži, on mene ne laži da da završimo, mora završimo mapu, dok ne završim mapu nema ništa od toga.
Samo završim mapu. Znači, dok ne završim ja mapicu, nema da idete na papicu. Ja. A ovo smara. Ovako dugme nema ga pogoditi. Evo, vidite mi, nije nikako. Dobro. Ne, jesti Kosta snimak, on će sad da snima većinom snimka sa nama, možda nekad neće ili ne možda dođe jer mi ga neće zovemo. Gledaj što sam radio. Nemoj tu! A daj! Ne volim više ovu mapu, moram završim sad neku drugu. Idi ovdje, to, Pokemon TV, to je baš. To se biga. Ali možda igraš sa ovog Santa Claus. Iz svira. I chose you. You chose me. A, Pikachu. Već se svugdje, ne tu, već se svugdje osjetni su moji, gdje su oblaci? Ma znam to. Thunderbolts. O, jebate. Ujebate, to je siri. Trabume. Kako si to? Slow motion replay. Improvizujem pošto nemamo pravi slow motion jer Strahina ne zna da ga nabavi. Što nećete nabaviti da platim 100 evra za kameru? 100 evra? Da. Nije, valjda ima da se skine. Jeste Strahina, za program. Da, za kameru. Za kameru, postoji posebno kamere za slow motion. Ko je ovaj? What the fuck is to? Beefcake. Širimo da ti imate ove. Geldu. Jiggly. Ovo je Jigglypuff, a ne Danglepuff. Jigglypuff. Jiggly. Gledaj što vas uspava. I ja ovo pedere. 3, 2. To bilo. Boba. Neko prdno. Pa to Strahinje prdno, ja sam jednostavno teo da upalim cigaru i desno se desi. I eksplodirali smo. Oh. Idol show. Showdown. E, ovaj isto išao down. Apa! E, Kosta je ovdje, može isto da bude turn down for what, Kosta? E, gledaj kako sam. Fizik. Ba se vrati da daš. Turn down for what? Gledaj što imam... Sad si iskreno. Ima 5 minuta sigurno. Ajde. Dobro. Pa ljudi, toliko od ove epizode, znači ako vam se svidio klip, ostavite like, share ili subscribe. I nemojte da... Ako hoćete više vidjeti od mene... Da, ako hoćete nešto komentarište, šta trebamo da ako hoćete opet da vidite Kostu, ako hoćete možda nešto popravimo, nešto da izbacimo, nešto da ubacimo. Nešto da ubacimo. I da nabavimo to slow motion kameru i da stavimo dobar intro, dajte nam neku vašu preporuku i vidimo se u sljedećem klipu. Da, vrlo uskoro. Pozdrav!